kako volite da vam se neko udvara? Da li volite one uporne udvarače ili više volite one koji pokušaju, pa ako prođe, prošlo je, a ako ne prođe, onda vas ostave na miru? I što mislite o tome, da li se upornost uči ili se sa upornošću rađamo? Koliko volite ljubavna iznenađenja? I da li vam više prijaju ona koja vas samo obraduju, posle kojih se smejete, ili nemate ništa protiv da to bude i neko iznenađenje koje vas totalno šokira? Postoje najrazličitije neobične ljubavne priče. A da li ste nikada razmišljali o onim ljubavnim pričama koje u stvari unutar sebe sadrže veliku količinu slobode? Pa onda, on i ona ne žive u istom stanu, ali se vole najviše na svetu. On i ona nisu u braku, ali se ponašaju kao da su u braku. On i ona imaju toliku mogućnost da žive sopstveni život koji nema upliva u tuđi, da sa ljudima sa strane, onako kada posmatraju tako neku priču, se sve to čini poprilično čudnim i nisu baš svi sigurni da li bi mogli da žive takav život. Međutim, jedna od čuvenih istorijskih ljubavnih priča potvrđuje da je takva ljubav moguća i da takva ljubav zauvek može da traje. Simone de Beauvoir i Jean-Paul Sartre imali su najneobičniju ljubavnu priču ikad. Oni su se otvoreno zabavljali. Imali su slobodnu ljubav, tako reći vezu bez obaveza. Svako je živeo svoj život u svom stanu i mogućnost da ima i druge partnere, ali da to ne naruši njihov pakt. Njihova veza bila je prožeta brojnim, ali zaista brojnim ljubavnim trouglima, a i Simone je imala ljubavne veze sa Sartrovim prijateljima. Uprkos svemu tome, svoju su ljubav nazivali totalnom i bezgraničnom i zaista ostali su u njoj čitavog života. Je vais et je ne viens.
te. Doseti se svake moje mane, svega što si nekad znala kleti. Naljuti se kad pomisliš na me, budi jača pa mi se osveti. Zaboravi da te volim žarom od koga se može umreti, obraduj me samo jednim darom, budi jača pa mi se osveti. Ništa nije toliko važno kao umeti prebroditi težak trenutak, a to se postiže isključivo sopstvenom jačinom. E pa zato, ako vam je danas možda zbog nečega ili zbog nekoga teško, zaboravite na sve to, budite snažni i shvatite, sigurno će se uskoro u vašem životu pojaviti neko ko će baš vama hteti da kaže ono, volite. Thank you.